Očekujem isto tako prema najavama iz vlade Republike Srbije, o tome je govorio i predsednik Vučić, da će na kraju ove, najkasnije na početku naredne godine, početi izgradnja autoputa od Beograda do Zrenjanina i od Zrenjanina do Novog Sada. To će mnogo značiti ne samo za Zrenjanin, već i za okolne opštine. I sa tim privrednim, infrastrukturnim, razvojnim projektima i sa projektima koji su vezani za sport, za kulturu, rekonstruisali smo i deo prostora koji koristi kulturni centar u Zrenjaninu. Moćemo da kažemo da smo ispunili sve što smo obećali, da smo pomogli Zrenjaninu da se razvija mnogo brže nego ranije. Zrenjanin je jednostavno centar Banata i važna privredna tačka budućeg razvoja čitave naše zemlje, posebno u ovom delu kada govorimo o sportskoj infrastrukturi. To će pomoći da mladi ljudi, sportisti ostanu, da ovde potraže uslove za bavljanje sportom. Ovo je jedan od onih razloga ili onih uslova zbog čega neko ne odlazi iz Zrenjanina, a takvih razloga će, verujem, biti i mnogo više u budućnosti.